Ja sam Mihajlo, zadaci nisu bili preterano teški. Rešio sam sve i mislim da ću imati 8 ili 9 bodova, ako ne i više. Koliko je ukupno bilo pitanja? Bilo je 20 pitanja, 10 poena ukupno. Jesi se inače dobro pripremio za ovo? Da, pripremio sam se od januara, početku januara. Sutra matematika? Sutra matematika, preko sutra kombinovani. Nađa i bilo je super, zadaci su bili laki, nisu bili teški. Koliko si uradila? Sve. Sve? Da. I otprilike tvoja procena? Pa oko 8-9. Ja zovem Milica, pa dobro sam uradila test, moglo je bolje neki zadatak, ali to je to. Kaže mi, od 20 pitanja koliko ste imali, koliko si uradila? Pa uradila sam sve, ali mislim da ću ti imam oko 9 poena. Dobro, neka bude i više. Kaže mi sutra za matematiku ili ima treme? Pa nema. Nema? Ne. Kombinovani, šta će biti teže? Kako je bilo na završnom testu iz srpskog jezika? Pa nije bilo mnogo teško. Od 20 pitanja koliko si uradila? 20. Pa sedi ovo. Svih 20. Šta očekuješ? Pa ne znam. Pa nadam se najbolje. Sutra je matematika, preko sutra kombinovani, šta misliš šta će biti teže? Matematika. Matematika, jesi spremna za matematiku? Hvala. Puno uspeha. Hvala.